objaviš na Twitteru kako ti ta tam nije boja kosa. Ja govorim ovom frizeru već 3 godine da me farba crno neće. Sad je rekao, ne imaš ti za to, ali ćemo da vidimo posle ovoga. Rekao sam, ako pobedimo, farba su crno, to je to. Kako ti se čini, ovo sad prošlo i nastup i sve, kako ti se činilo to sve? Kako sam se tresla, ali pozitivno. Iako sam srećna što imam priliku da radim to što volim, na način na koji volim. I što me okružuju ljudi koji su fenomenalni i divni. Ja sam najsrećnija osoba na svetu, ne znam kako sam pevala, nisam čula, svi kažu da je bilo super, ja im verujem, to je to. Imao sam prilika da ispratim Twitter, očekivala sam već da sve tamo gori. Očekivala sam mnogo više da će biti komentara na Breskvicu, ali ti si na kraju pobrala sve simpatije publike, jesi očekivala tako nešto? Pa ja sam se nadala tome. Zato što je, dosta smo krili nastup i krili smo šta će da se desi, s obzirom na to da su ljudi pretpostavljali, iako su bili blizu, i onda sam mislila da možda neće dobiti taj wow efekat, ali onda kada sam, rekli su mi, nisam još uvijek stigla na Twitter i na ostale društvene mreže, ali vidim da ljudi reaguju i jako sam srećna. Šta su ti rekle kolege? U backstage-u. Tapšali su mi, rekli su mi da sam pokidala. Mislim, šta čovjek može više da traži? Kolege, prijatelji, publika, svi te vole. Ko ti je najveća podrška? Pa moj muž, moj roditelji, moja porodica, moji prijatelji, svi ljudi koji mi okružuju. Ja stvarno moram da kažem, ja sam najsrećnija osoba na svetu. Nekako ste porodično učestvovali na pesmi. Kao i uvek. Vasa i ti i Dever Milan, svi su to bili na okolju. Kao i uvek, ja bez njih ne volim da radim, osjećam se nesigurno bez njih, ne zato što sam sebe nesigurna, već zato što im verujem, verujem u njihov ukus, verujem u njihovu nameru i verujem u njih kao umetnike. Pobrali ste velike simpatije internacionalnih fanova, može li to da doprinese pobedi na nacionalnom takmičenju? Ja se nadam. Sorija, da li si dalje u Grand produkciji? Da li si dalje u Grand produkciji? Nemojte mene da pitaš, sam i dalje u Grand produkciji, mislim, jesam. Jesam, samo ne znam. Samo ne znam. Dok si pevala, da li ti bio u glavi glas, jel da te ne uše? Pevaj, Sorija, pevaj. Ne, ali definitivno sam mislila o tome, pre svega ovoga, zato što mi ljudi ne dozvoljavaju da zaboravim. A i ne želim da zaboravim, zato što je to nešto jako lepo i hvala joj na tome. Imaš podršku? Da, imam njenu podršku i mogu samo da kažem lepe stvari. Da li očekuš pobedu možda večeras? Večeras pobedu, moje ime je kontrakta, večeras pa pretpostavljam da ćemo proći u finale, ako ne proćemo nikom ništa, ali nadam se. A u odnosu na prošlo učešće, imaš sada veća očekivanja u odnosu na... Očekivanja koje sam imala od ovog učešća sam već ispunila, tako da... Sad je sve nekako leglo na svoje, ali tako? Pa ja sam nekako radila na sebi dosta, drago mi je da sam uspela to da pokažem, nadam se da ljudi to vide, razumeju. Da li ste saglasna sa izjavom Breskvice da je srpska pesma samo ona koja ima etno muziku? Nisam saglasna, smatram da je jako lepo integrisati etnosku muziku u bilo koju, ali da nije apsolutno neophodno da bi ta pesma bila za Eurosong. Bilo čija, ne samo na etno je bilo čija tradicionalna muzika. Dopada njenu pesmu Breskvice. Da, svi pevamo sve vreme. A čim bi pesmu izdvojila? Verujem da sam preslušala sve. Jel smem sad da kažem čim mi se pesma najviše sviđa? Ne smem da kažem. Jedala se tvoja izjava nedavno da su sva takmičenja nameštena. Moja izjava? Da. Da li je to tačno i na koje takmičenje si tam tačno mislila? Ne znam kad sam to rekla. Ne znam da li su takmičenja nameštena. I baš me briga. Iskreno. Da li ste ti večeras dobro zabavila, to ne znam? Ja, jako, da, nadam se da je i publika, to je cijela poenta. Da li si čula sa mojim partnerom, da li si pogledala sa njom šta kaže, da li sam nekako? Jesam, a rekla mi je zašto nisi sa mnom u polufinalu, da se družimo, poželila mi je puno sreće, ona je divna osoba i jedno čekam da gleda njen nastup i da je podržim i to je to, divna energija. Jel ste pripremila nešto za Green Room da se pije u subotu? Da, ako dođe do subote, spremuj se. Hoće biti krišom kao Ana Stanić ili? Ne. Uopšte ne. Zašto kad se sve zna? Šta, malo nije strašno. Jelena Kamajuša je cijenila našu pesmu kao platnicu i pobjede. Čuvali ste se možda sa njom? Da, zahvalila sam joj se. Rekla mi je da kidam, da gazim i hvala joj na tome. Nemam što drugo da kažem. Kad je nešto jasno, onda je kratko i slatko. Hvala, kolege. Bravo!